Poštovani gledaoci, predstavnici Udruženja Srpski ratni veterani iz Beograda proteklog ponedjeljka u Kikindi prikupljali su zahteve učesnika u ratu 99. godine za ostvarivanje prava na ratne dnevnice. Reagovalo Udruženje boraca ratova 90-ih koje kaže da to baš neće ići tako. O čemu se tačno radi objasnit ćemo u večerašnjim novim pričama. Tim povodom u našem studiju predsjednik Udruženja boraca ratova 90-ih na teritoriji opštine Kikinda Zoran Kosić. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našli. Na samom početku da kažem ono što smo već imali kao informaciju u gradskom dnevniku nakon što su predstavnici Udruženja Srpski ratni veterani iz Beograda boravili u našem gradu. Oni su tada objasnili da su došli i u našu opštinu zbog toga što Evropski sud za ljudska prava u Strasburu nakon 2 godine je presudio u korist srpskih rezervista koji su zbog neisplaćenih dnevnica tokom NATO bombardovanja 99. godine tužili državu. I ta presuda je doneta još 10. jula i navedeno je da ukoliko država ne podnese žalbu do 28. novembra da će postati pravosnažna i vlada Srbije će imati rok da do maja naredne godine svim rezervistima koji nisu dobili novac isplati za ostale dnevnice u visini od po 30 evra. Predstavnik Udruženja Srpski ratni veterani iz Beograda Željko Vujković je objasnio da je njegova misija da putuje po Srbiji i prikuplja zahteve za ostvarivanje ovog prava na ratne dnevnice i da to u stvari poziva i Kikinđane da se pridruže njegovoj kampanji. Vi kažete Kikinđanima koji su učestvovali u ratu da bili srpski rezervisti iz Kikinde da ne treba se prijavljuju ovom udruženju. Ne treba nigde da se prijavljuje. Ko može da kaže da neko ko će biti prijavljen imaće pravo, ako to bude to kako on kaže, da postane pravosnažno i da državna žalba ili prigovor, jer to nije bila presuda. To je bila preporuka državi da dostavi podatke. Ako ne dostavi podatke, a država je dostavila podatke, da je to bilo u vidu socijalne pomoći na jugu Srbije za 7 opština. Šta je cilj udruženja tog koji se pojavio u Kikindi? Nisam vas sada razumela. On kaže, Evropski sud za ljudska prava je doneo presudu. Vi kažete nije doneo presudu. On nije presuda. Znači, traženo je mišljenje. Mišljenje o tom zahtevu. To je, Strasbur jednostavno i ne donosi nikad prave presude. Oni uvijek rade to na takav način. Šta je tu interesantno? Interesantno je, kada ne bude uspjela... Pa sud donosi presuda, ne bi se zvao sud da nije presuda. Ali ta presuda nije u vidu ovog suda. Nisu to presude obavezujuće presude, to su preporuke. Znači, nije samo naša država takva, nego to je u vidu preporuke. Ali šta je najinteresantnije? Šta je to cilj tog udruženja da ide sada skuplja? Ko to kaže, ako se neko upiše kod njih, imaće privilegiju da dobije, a onaj koji se ne upiše neće imati privilegiju. Znači, to nije prvo tačno. Jednostavno nije tačno jer to ne može da bude tako. Šta je cilj tog udruženja? Pa moram podsjetiti naše sugrađane, one koji su ratovali, a koji su ratni vojni invalidi. Ista ekipa je išla kroz Srbiju, obećavala je vraćanje invalidnine savezne i od toga normalno nema ništa, nema ni savezne države. Šta je njihov cilj? Prikupanjem prvo materijalnih sredstava, kao što su naplaćivali 500 dinara svoju uslugu, šta misle Kikinđani kada oni obiđu tako region kako su krenuli i kad pokope nekih 10.000 ljudi, to je lepa svota, to je 5 miliona dinara. Zakon o reprezentativnosti boračkih udruženja na nivou Republike Srbije je urađen. To udruženje nije reprezentativno. Šta je njima opet cilj? Ne samo materijalni, nego da pokušaju upisivanjem ljudi da naprave udruženje koje će omasoviti i iskoristiti, to je zloupotrebiti ovo materijalno stanje trenutno boraca. Po meni, ako bude, zašto je 28. novembar? Zato što je 28. augusta, izvinjavam se, ta, nazovimo je uslovno rečeno, presuda uručena tužiocima. To je 30 ljudi iz Niša, a oni navodno zastupaju interese nekih 8.000 kako on je rekao, še teritorijalne diskriminacije, tako je glasila neka preporuka, jer kažem, oni 7 opština je navodno dobilo, jer je to ono bila i dalje socijalna pomoć i mislim da je država na takav način i obratila se Strasburu i dala objašnjenje da je to na takav način isplaćeno. Jer tada je ugovor, kažem, eto, potpisao Dušan Petrović i bivši, nazovimo, premijer, ali nije tada bio premijer, Cvetković, oni su potpisali sa tim ljudima taj neki sporazum. Šta je još interesantnije? Kikinđani moraju da znaju šta je to dnevnica. Je li jako lako se polakomiti kako se izračunava dnevnica? Odakle je cifra od 30 evra? To nije međunarodna dnevnica. Znači, to je strašna cifra. A to i jeste razlog onome što sam malo pre rekao, da privuku masu
da pridobiju i da kažu da su reprezentativno udruženje. Šta će biti u tog momenta? Ko će da ih tuži za 500 dinara? Neće niko. Jednostavno, ljudi će da kažu, pa eto, prevarili nas. Cilj udruženja boraca rata 90. Republike Srbije je da se sada iskoristi ovaj moment i da se traži od države, iako bude pozitivna odluka, da se traži od države da to bude zakonom regulisano. Da to ne bude ni jedno udruženje da isplaćuje, da ponovo bude stihija poput ono što je bilo dole na jugu Srbije, nego da to institucije, kao što je invalidsko-boračka zaštita pri opštinama, odradi papirologiju, država ima papire, ko je bio u ratu, ko nije bio u ratu. Da se jednostavno ljudi ne nadaju nečemu što je nemoguće ostvariti. Zašto je nemoguće ostvariti? Nemoguće ostvariti, država je i zakona definisala šta je to dnevnica. Dnevnica se isplaćuje licu koji odlazi na službeni put, van teritorije, van sedišta. A da ne zaboravimo Kikinđani, svi vi koji niste bili van opštine Kikinde, vi ste bili na teritoriji svoga grada i ne podležete pravu na dnevnice. Pa nemojte plaćati nikom ništa. Zatim, šta je tu interesantno? Mi nismo gadljivi na pare. Ja nisam gadljiv na pare. Ali mi imamo proverenog advokata koji je jako dobro radio nematerialne štete i on je čovjek spreman da počne da radi onog momenta ako država ne bude uspjela da odbrani neko svoje mišljenje pred Strasburom. Znači, tada će postati obavezujuće i to će na kraju krajeva država ispoštovati zbog nekih drugih uslova. Nije, kažem, obavezujuće, ali zbog nekih drugih, kao što je pristupanje Evropi i svemu ostalom, mora da se poštuje mišljenje. Hajde samo da krenemo od početka. Tokom NATO bombardovanja, koliko je uopšte među srpskim rezervistima bilo Kikinđana? E, tu cifru ipak ne mogu. Mislim, nije mi bilo dostupno da kažem koliko je bilo, ali su bili mahom locirani. Mala brojka njih je bila na Kosovo. Rezerviste. Bilo je vojnika, ali rezerviste jako malo. Bilo je nešto dobrovoljaca, ali rezerviste jako malo. Zato kažem, ali šta je tu najinteresantnije, treba reći nešto. Ako bude to pozitivno, ono što sam malo rekao, nismo ni mi gadljivi na pare. Istina je sasvim nešto drugo. Tada država, ne znam kako će to da uradi, ali nešto što je interesantno. Mi koji smo bili od 91. i 92. godine, do 29. maja, mi nismo dobili nikakve dnevnice. A samim tim se otvara pravo i nama da se nadoknadi, da ima razloga da bilo ko dobije, a da neko ne dobije. Kako se obračunavaju dnevnice? A dnevnice se obračunava 5% prosječno isplaćene zarade u privredi Srbije, prosječno isplaćene zarade. I ide zatezna kamata od 99. do 2012. 13. Ako ide zatezna kamata, ili zatezna kamata je kao pojem sad, kao navodno zabranjeno, jel, tada ide kamata na kamatu. Ali šta je interesantno, da završim, šta je to dnevnica? Prvo, šta je interesantno za one koji su bili lica koja idu na službeni put, koji imaju obezbeđena hrana, dnevnice se umanjuje za 80%. Opet zakonom predviđeno. Znači, mi koji smo bili, hajde da kažemo da se neki put i mi malo obradujemo, da ćemo nešto i mi u Vojvodini dobiti, mi koji smo 2/3 ukupnog broja ljudstva učestvovali u ratnim dejstvima. Znači, oni pričaju o nekim 99. godinama. Znači, ako bude da se desi to, kaže se da je rok zastarenja od dana saznanja. Neko kaže 3 godine, neko kaže 10 godina. Znači, o tom potom nama će biti sasvim dovoljno i 3 godine. Šta znači od dana saznanja? Od dana kada smo na medijima čuli da je u Strasburu presuđeno u korist boraca iz Niša. Znači, to je dan saznanja. Mi ne možemo zakasniti i ponovo pozivam Kikinđane da jednostavno, jer kažem, bilo je jako mnogo poziva kod mene ljudi, jer ja mogu da kažem za svoje članstvo nemojte. Ali nikome ne mogu da naredim. Ali ja apsurd. Ko kaže? Oni koji budu u nekom spisku da će da dobiju, ponovo da ponovim, a oni koji nisu da neće. Nemojte plaćati nikom ništa. Po nama, po nekom našem iskustvu, kada smo radili nematerijalne štete za ratne vojne invalide, advokat je određivao procenat i kada to bude aktuelno, kažem, ako bude aktuelno... Odnosno, ako neki rezervista dobije novac, isplaćuje procenat advokatu nakon što dobije novac. Nema troškova. Kakvi troškovi unapred? I kome davati podatke, lične podatke, koliko je to neodgovorno tih ljudi? Čak to više, eto, nedavno smo videli situaciju u Kikini da je isto sekretara, jel, udruženja ometenih u razvoju zaustave. Tako je isto ovo. Oni nisu reprezentativno udruženje.
I s pravom bi trebalo neko da ih pita, a šta vi to radite, na osnovu čega i ko vam je dao odobrenje da to radite, niste reprezentativni. Jeste odobrenje. Vi nekad sreli tog čoveka koji je bio u Kikindi, predstavio se kao Željko Vujković ispred srpskih ratnih veterana? Ne. Ja čujem da on nije iz Beograda, meni ljudi ovi koji su, kaže, platili, pričaju pa da on nije Perleza. Rekao da je on iz Beograda, on kaže je rekao da, je on, da on predstavlja udruženje iz da, Beograda. Da, da. Ali kažem, eto šta je interesantno, znači već smo doživjeli to, da je tako neka priča išla kod invalida i ljudima je samo došlo da plate sudske troškovi, to nisu ne, mali troškovi bili. Kod jednog trgovca on je tužio u ime svoje majke, platio neki 20.000 dinara, pa me zustavio, ja kaže što te nisam poslušao. Zato ja sad pozivam sve borce, alo, strpite se, pa 28. novembar je za koji dan? Zašto pre roka krenuti u nešto? Ko to misli da će da zakasni? Zašto misli da će bilo ko zakasniti vezano za pravo, ako bude prava? Ako vi reagujete i kažete cilj ovog udruženja je vrlo sumnjiv jer unapred traži 500 dinara od nekih ljudi i kaže da je od toga 300 za članarinu udruženju i 200 za troškove puta i zbog toga naplaćuje 500 dinara i tako to objašnjava, dakle on automatski učlanjuje ljude koji mu se primaju. On automatski učlanjuje da oni nisu svjesni da je to to. I on kaže da će od ukupne sume koju budu dobili 10% biti izdvojeno za usluge advokata, dakle, nakon tih uplaćenih 500 dinara. Ni on ne kaže da je 500 dinara trošak advokata. U redu je to, ali to je ono što sam ja malo pre rekao. Znači, to je istina. Njima je interes materijalni. Koliki su to njegovi putni troškovi kad od svakog veterana naplati 500 dinara? Koliki su to njihovi putni troškovi? E to je ono da se pokušaju oni kroz sad ovu nevolju da se legalizuju, da kažu mi imamo 10.000 i mi hoćemo da budemo reprezentativno udruženje. Znate što je najstrašnije? Iz Kanjiže, moj prijatelj, predsednik udruženja boraca rata 90, pre par dana me zove i kaže, ne znam kako se zove u neko udruženje, ali je nacionalno mađarsko, tvrdi kako to Amerikanci će da daju pare Srbiji i da se svi upišu, jer oni znaju po nekoj brojci da ih ima 8.000. I sad on čovjek zove, nije utoliko u tim vodama vezano za prava boraca. I sad normalno Atila mene zove i pita, kaže, Zorana, je li to istina? Koji Amerikanci da plate? Šta ti je, bre, Atila, nema od toga ništa, sačekaj, ne žuri. Ko želi da plati, pa neka plati. Ja ne mogu nikom da kažem, nemojte da date. Ali vam kažem sigurno, to je sigurno, evo, posle ovog pitanja, voditeljke emisije, kada je rekla da, oni tvrde da je to putni trošak i članarina. To je to što sad ja kažem. Znači, nisu svi Kikinđani učesnici u ratnim dejstvima članovi udruženja boraca rata 90. Znači, naše članstvo je nekih 1200 ljudi. 6300 ljudi je bilo angažovano do 29. maja 92. godine, a posle toga nismo uspeli da izvučemo podatak kolika je to još brojka onih koji su neki novi. Ne oni koji su se ponovili u 99. nego koji su novi. Znači, to je jako velika brojka. Šta mislite koliki bi oni kad pitali izneli iz Kikinde kada bi sad svi stihijski krenuli i da kažu, evo, svi ćemo da platimo, ostvari nam pravo. A šta kad ne ostvari pravo? Nikoga neće tužiti za 500 dinara. A oni će postati reprezentativni. Znači, ja sam rekao... Što je nekome važno da postane reprezentativno udruženje koje predstavlja borce, veterane ili već kako se kod vas zove? Vidite da vam šta kažem. Dobija tada od države? Dobija od države jako mnogo. Nesreće boračke populacije, nevezano koji je sistem, da li je to iz Drugog svjetskog rata ili smo mi, je taj što naša republička udruženja dobijaju ogromna sredstva koja se ne slivaju prema opštinama. I mi godinama pokušavamo da kažemo lokalne samoupravi, mi smo različiti od drugih organizacija. Druge organizacije dobijaju preko nekih svojih sistema, drugačije su organizovani, pa direktno republički budžet se sliva u udruženja Kikinde, ostala. Borci su na neki način, da kažemo, grub naziv, ali diskriminisani u odnosu na sve ostale. I mi jednostavno radimo sa jako malim sredstvima. Njima je cilj su sredstva. Šta hoćete da kažete? Ministarstvo za socijalnu zaštitu izdvaja sredstva različitim reprezentativnim udruženjima boraca i to ostaje sve u centrali, ne dolazi do lokala. Pa to je vaš problem onda. To jeste problem. Vi se niste izborili sa sopstvenom centralom. Da, ali je to tako zakonom definisano. Pa zakon kaže prebaciti centrali. Da. A vi niste sposobni onda kod svoje centrale kažete nije fair, sve ostaje u Beogradu jer postojemo i mi u Kikindi i još neki ljudi u nekim drugim lokalnim samoupravama. To mi to tako pokušavamo da kažemo, da to nije sve tako. Čudno je to.
A šta vama centrala, da li vam polože račun? Da li objašnjava šta radi sa novcem koji dobija od ministarstva? On je jednostavno mnogo puta organizuje neke seminare, uvek radimo na tom nekom zakonu, uvek se ja pojavljam, znači stalno, kada god se to radi, i okrugli stolovi, i seminari, stalno se pojavljaju i predstavnici države na svim tim dešavanjima. Znači, održavanje tradicije svega... I vi svaki put kažete nije u redu da samo centrala dobija, a ostale podružnice... I obraćali smo se, na primjer. Vidite, centrala nema protiv. Čak smo kolektivno išli u ministarstvo i rekli... Centrala nema protiv da ministarstvo izdvoji dodatno sredstvo za vas. Oni kažu, ne, ta sredstva predviđena budžetom. Regulišite na drugi način da... Čak je njima zabranjeno da spuste novac dole. Razumijete? Centrali. Centrali je zabranjeno da spusti sredstva prema dole. I vi ste tražili izmenu zakona? I mi smo tražili tu promenu. I šta se desilo, šta je odgovoreno? Nikom ništa, znači nekome to ne odgovara u Ministarstvu rada, socijalne politike. To je bilo u vreme prethodne vlade. I vidite, pa uvek, 12... Pa što ne pokušate sad? 12 vlada je palo na nekim izradama zakona. Uvek kada treba da se izglasa zakon, vi se toga sećate, kada treba da se izglasa zakon o pravima boraca, jer mi zvanično nemamo zakon. Zašto smo sad rekli, zašto ne treba na ovakav način ne platiti državi, ako bude pozitivna? Znači, izuzetno dobro pitanje, naveli ste me da vam kažem ono pravo. Predlog našeg udruženja je da iskoristimo moment i da nateramo državu da ovog puta izglasa zakon o pravima boraca, ratova od 90. Uopšte, svih ratova, da kažemo da se izglasa jednom za svakda jedinstven zakon, i šta da tada dobijamo? U tom predlogu zakona, nezaposleni borac mora da ima zaradu, kao što je to i pravo on ima iz Drugog svetskog rata. Znači, prosečno isplaćena zarada. To je za nezaposlenog. Za zaposlenog borca, koji nema prosečno isplaćenu zaradu u svom preduzeću, razliku da nadoknadi država. Znači, to su sva prava koja bi se kopirala iz zakona onih iz Drugog svetskog rata. Znači, daleko bi veća materijalna korist. Ovo bi bila jednokratna pomoć koja bi nestala. Znači, mala su to sredstva, da se ljudi ne zavaravaju i da bude i po 300.000 dinara. U odnosu na trenutni moment, nije to neki veliki novac. Znači, to je nečija plata. Jeste za nas obične ljude veliki novac. Ali je to nekome normalna zarada. Pa veliki je i za budžet gde ministar izađe i kaže izbjegli smo grčki scenarijo. Da, ali ako se ovo desi... I onda je to odgovor što neko ne želi zakon. Ne može da obavezuje sebe kao vladu da će isplati nešto za što nema novca. Ali ako se ovo desi da bude obavezujuće, ratne dnevnice, znači tog momenta ako ne bude država razumela naš zahtev, znači to nije odjednom isplata. To je mesečno. Kako se priliva. A ako se desi ovo da oni ne uvaže taj naš zahtev, naša inicijativa je da se izglasa na kraju krajeva više taj zakon. A onda je to više nije toliko velika cifra. Vidite razliku veliku. Kreće se neka pretpostavka jer niko nema zvaničan podatak. Da je ukupan broj ljudi koji su redovno, u redovnim formacijama bili, znači nikakve paravojne formacije, ne dolaze u obziru za naplatu, bio čak od 500 do 700 hiljada ljudi. Da li neko razmišlja šta znači to? Oni su za mesec dana, vidite razliku u Nišu, za mesec dana 300 hiljada. Da li neko vidi razliku da Vojvođani, da ne kažemo samo naši sugrađani, niko nije bio ispod 45 dana. Ali govorite o 90-im, oni govore o 99-im. To što govore, to je njihov, kažem, interes, zato sam to i rekao. Ne može niko da, kada se donese presuda, znači više nema odvajanja, nema selektivnog odvajanja, ovaj može, ovaj ne može. Ne. Tada mi, ako država ne uvaži taj naš zahtev koji smo mi njima sad već uputili i sad se već naveliko razgovarao na tu temu, da kažemo, čak su nam obećali da će podhitno ubaciti zakon u skupštinsku proceduru, znači normalno mi nećemo oprostiti da nam zastari pravo, jer malo pre sam rekao, najmanji period od saznanja, a saznanje je ono kad smo saznali da je razvod presudio, najmanje 3 godine, a drugi kažu da je 10 godina, a mi nećemo da se kockamo više od 3 godine. Pa da kažemo, dajte zakon. A to je daleko jeftinije nego da sad isplate. To su strašne cifre. Automatski imamo grčki scenariju. A šta ćemo sad uraditi od naše države? Mi je branili, pa sad da napravimo da kompletan narod ispašta zbog toga i dosta je više prema nama neke odbojnosti. Pa nismo mi tako zlobni ljudi. To su ipak pojedinci. Znači, ja razumem svakoga. I ja bih hteo novac. I meni novac treba. I moja porodica nema viška. Ali je daleko pozitivnije da svi ti ljudi, pa čak i oni naši saborci koji su umrli, njihove porodice su obezbeđene. Znači, u tom zakonu je čak i to predviđeno pravo na materijalno obezbeđenje i porodice umrlog borca. Zašto to ne bi imao, jel ti? Šta trenutno imaju borci 90-ih, 99-ih u našoj zemlji od pomoći?
Borci nemaju ništa. Borci. Ratni vojni invalidi imaju simbolične nadoknade. Prosečna neka primanja, kažemo, jer to je u 10 grupa svrstano, pa ja mislim da je prosek ne prelazi neko primanje do 30.000 dinara. A ti ljudi nisu sposobni za privređivanje. I ko će da uzme, i kada je bilo obavezujući ovaj zakon o zapošljavanju invalida, ko će da uzme invalida? Ko će da uzme borca? Ja sam tada bio mlad, a meni je sad 56 godina, kao i mojim saborcima. Jako je malo mladih bilo, 99, pa da kažemo ima ih, ali koliko ih je, da bi to neko hteo da uradi. Uvijek se pričalo kako smo mi izjednačeni u pravima. Nismo ni blizu izjednačeni u pravima sa ljudima iz Drugog svjetskog rata. Mislim, nažalost, država je lagala dok je lagala. A onda je to postalo očigodno. Kada su ljudi pokušali da kažu, pa stanite, ovi imaju pravo ovo, znači vezano za materijalno, a ovi nemaju. Primjer radi, moja majka je bila u Drugom svjetskom ratu. Imala jako veliki čin. Bila je bolničarka danica sa Sutjeski i Neretve. Je bi volao kad bi neko kazao da to nije istina, pa da se pitamo kako nije. Ali ona je sa 15 godina radnog staža otišla u penziju. Koliko je ovih boraca koji imaju ne 15 godina, imaju 30 godina, a privreda propala, pogotovo po povratku sa ratišta, masovno su borci dobili otkaze. Zašto je to tako? Mislim, ja verujem da to nije bila namera, da nije zlobna. Ali je ogroman broj boraca ostao bez posla. Šta bismo onda bili, već odavno bismo mi bili svi u penziji, i svi bismo bili materijalno obezbeđeni, ali od toga nema ništa. Znači, nijedna privilegija za, da nazove uslovno rečeno, za cele borce ne postoji. Ništa. Ali baš ništa. I ljudi su, i kad se ovo ovako nešto desi, jako lako se neko pokrene da kaže, e, sad idem pa ću da naplatim. Mislim da, posle ove emisije, jer izuzetno dobro pitanje postavlja voditeljka, ali i ja mogu izuzetno dobro da objasnim. Znači, cilj današnjeg pojavljivanja, kada sam to rekao Dijani, Dijana, ti ljudi su bukvalno, da nazovimo, prevaranti. Rade nešto što ne bi trebalo da rade. Ali kako prevaranti? Oni su lepo rekli, pozivamo vas da date 500 dinara, od čega 300 za članarinu, udruženju i 200 za troškove puta. Nisu slagali. Mogu vas da tuže za taj izraz koji ste izgovorili? Neka tuže. Ako neka tuže. A onda ćemo pokrenuti pitanje to, ono što sam malo pre rekao. Državni organi su već trebali da reaguju prema njima. Znači, ko izmišlja priče da će Amerikanci pare, ovo je sigurno, ili oni tu tvrde da će oni naplatiti tim ljudima te dnevnice, je li tako? Oni kažu da će angažovati advokate. Ali zašto bi oni nešto radili pre nego što je rok? 28. novembar. Zašto bi neko žurio? Zašto oni žure? Žure, interes je dnevni, ove njihove članarine. Činjenica su oni rekli da su svi podaci srpskih ratnih veterana kao udruženja iz Beograda istaknuti na njihovom sajtu, da se udruženje nalazi u ulici Miška Kranjca broj 2 u Beogradu, dali su svoj fiksni broj telefona, dakle oni se ne skrivaju, vi ste mogli da iskoristite ove podatke da provedete u ministarstvu njihov legitimitet, da tražite neko zvanično saopštenje nekog državnog organa, a ne bude to sad samo reagovanje konkurentskog udruženja. Nije konkurentsko. Znači, mi imamo dokument, ono kako vi kažete, dokument reprezentativnosti. Koje ovo udruženje nema? Koje to udruženje nema. Što ga ne, ni na koji način ne sprečava da deluje? Može da deluje, ali ne na ovakav način. Ovo je zloupotreba ljudi. Ljudi, da li mislite da su ljudi tog momenta čuli da je to 300 dinara članarina i 200 dinara ovo? I da li su oni čuli, kako su oni ljudima rekli? Ko se kod nas upiše, mi ćemo se postarati. Oni kažu, mi prikupljamo zahteve učesnika u ratu 99. godine da ostvare prava za ratne dnevnice. Zar ne postoji advokat u Kikindi, koji jako dobro radi svoj posao, koji je odradio sve nematerijalne štete? Zašto bi to neko bio angažovan iz Beograda? Znači, mi nećemo kao republičko udruženje ili kao opštinsko udruženje u Kikindi, koje predstavljam ja, mi nećemo da kažemo, sad ćemo da angažujemo iz Beograda advokata. Ne, mi čak kažemo, to, ako se desi, zakonom regulisati, isplate da rade opštinski organi i invalidsko-boračke zaštite. Zašto bi to bilo bilo koje udruženje? Znači, mi ne kažemo da sad prisvajamo to pravo. Ne, mi samo pokušavamo da sprečimo nešto, jer će biti jako veliko razočarane ljudi, pogotovo sad materijalno stanje kako je. Mnogima je i 500 dinara mnogo da odvoji. Kome je stalo da bude član bilo koga? A da li plaćaju članarinu vaše članove? Ne, ne. Mi nemamo članarinu.
Jer to i jeste razlog. Kako da naplaćujemo čoveku koji je branio državu, šta da bude motiv udruženja, da naplaćujemo članarinu da bismo imali masu? Ne, mi želimo da jednako, za sigurno, kažem, eto, ja prisustvujem mnogim skupovima i ja za sigurno znam, kada bismo mi dobili zakon, mi više nemamo osnov da postojimo. Mi smo tada ostvarili svoje pravo i zašto? Mogli bi da postojimo samo radi druženja. Od nikog više da ne uzimamo pare. Jer pazite, to bi bilo strašno. Znači, ogromna je to brojka ljudi. Ogromna je to populacija. I ogromno je to nezadovoljstvo. Čemu sve može da služi prikupljenje takvog broja i podataka? Činjenica da može za svašta da se koristi. Znači, kad je lični podatak čoveka, on se može zloupotrebiti na mnogim mestima. I čak šta više, ko kaže da neko neće kazati, eto, mi smo sve uradili, ajmo sad idemo da rušimo vladu, je li tako? Znači, neko zbog 500 dinara i priče neke njihove da prikupe i za neke i njihove lične ciljeve, čak mogu da zloupotrebe sve to. Vi tvrdite da ovo udruženje već bilo u Kikindi jednom prilikom. Da, pa već je rađeno. Već je to, ne samo u Kikindi. Kažem mi to šta je interesantno. Pa i oni su rekli da imaju punktove širom Srbije i da im je cilj da obuhvate što više ljudi, jer pretpostavljaju da je broj rezervista viši od nekoliko desetina hiljada. Pa nije, ja sam rekao šta je cifra. Znači, cifra je od 500.000 do 700.000 ljudi koji ispunjavaju uslov. Zašto bi oni bili ti koji će da određuju ko će da ima pravo? Zakon će da određuje ko ima pravo. Oni su naplatili deo dnevnica. Ljudi iz 91. i 2. nisu naplatili ništa. Imali su vojnički plan. Znači, mi nismo i mi nismo nikada tražili pare od svoje države. To je presedan što se desio na jugu Srbije, jer što? Tamo su napravljene najpre presude. Nisu ni tamo veterani tražili odmah pare. Mislim da se vratimo na suštinu nečega šta se tu dešavalo i kako se kronološki desilo da sada dođe do ove faze. U Prokuplju zaposleni pojedinci iz suda su tužili odmah po povratku sa Kosova i ostvarili... 99. Znači da. Negde oko 2000, 2001. već sigurno su pale. Nije to slučajno bila pobuna da bi se pravila neki dogovor i ugovor o isplati socijalne pomoći. Tada su dobili pare. Tada su rezervisti tražili, to jest borci, veterani su tražili da se pohapse ti ljudi, da se novac od njih uzme i da se vrati u budžet Srbije. Nisu tražili najpre pare. Nemoguće je poništiti presudu suda. I to nije uspelo. I tada su masovni protesti i dolazili su u Beograd, blokade su pravili, radili su sve to. I na kraju, kažem, Dušan Petrović i bivši, kažem, premijer Cvetković su bili ta neka vladina, predstavnici te komisije koji su potpisali u ime vlade taj sporazum da će to biti socijalna pomoć za 7 opština Juga Srbije. I ta socijalna pomoć je isplaćena. I ta socijalna pomoć. Ako država uspe da dokaže da je to bila socijalna pomoć, od dnevnica nema ništa. Neće Strasbur da radi nešto što je van pameti. Strasbur i donosi presude gde su manjkavosti da neko ne sprovede zakon neke države. Ne prave oni neke nove zakone. A kažem, po mojim saznanjima je to da će država, i već da je uradila i da je poslala dokumentaciju da je to bila socijalna pomoć. A niko ne može da kaže samo 99. Odakle samo 99? Kome to pada na pamet da odvaja ljude i da kaže samo je pravo ljudima iz 99? Pravo je svim tim ljudima koji su bili angažovani, da pomenem ponovo, od 17. augusta 1990. dan početka ratnih dejstava na prostoru bivše SFRJ, tada je bila SFRJ, do 29. maja 1992. godine do dana povlačenja naših snaga na prostor Srbije. To je SRJ. 98. godina, jug Srbije, znači i oni imaju pravo, bez obzira što tamo bio angažovan MUP. Zašto oni ljudi ne bi imali pravo na dnevnice? Ko bi to selektivno rekao, je vi niste zaslužili dnevnice, samo smo mi zaslužili dnevnice. I kažem što je najvažnije za Kikinđane. Znači da razmišljate sve ono, nisam napisao ja zakon o dnevnicama. Zakon svaka država ima. I kada neko kaže da je 30 evra, da li se nekom ne čini da bismo mi zbog 30 evra mogli nekog da tužimo, jer pojam 30 evra je za međunarodne dnevnice. Jer u pitanju obmana. Znači, dinarski se podatak govori, a ne evro. U ovoj državi je dinar, a ne evro. A nije nam cilj da napravimo baš grčki scenarijo. Nego ajmo da se dogovorimo, ako ipak to bude pozitivno, jer na kraju krajeva, ono kako sam ja objasnio, šta bi to dobili borci, to bi bilo daleko veće, ali ne bi bilo odjednom, ali bi bilo do kraja života.
Znači, na neko pravo. Čak smo mi predložili da oni koji su u prvim delovima rata dobiju neki status kao ono što su bili i oni iz drugog svetskog rata, da oni koji su prvi išli, imali su status nosioca spomenice. I to je jedno od tih predloga u tom nekom budućem zakonu. Na kraju krajeva zakon će morati da bude izglasan. Šta je razlog zašto država? Mislim, ja ne vjerujem da bi sve političke strukture su kroz našu zemlju prošle, vratila se struktura koja je bila na vlasti tada kad smo mi odlazili u rat. I sad, šta se dešava? Da nije to namerno namontirano, pa ajde da iskoristimo stihiju nezadovoljnih ljudi, pa ajde idemo da rušimo nešto. Nismo mi za rušenje. Mi smo za ono što se zove zakon i poštovanje države. Nismo za zloupotrebu nevolje ljudi i nesreće ljudi. Ali smo zato, ako ponovo bude krenula isplata, da svi Vojvođani, ne samo Kikinđani, budu isplaćeni bez obaveze da bilo kome plate članarinu i neke putne troškove. Jer da su putni troškovi, šta da su oni naplatili od 1000 ljudi? Pa oni bi u Kikindi odneli pola miliona dinara taj dan kad su bili. Koliko je njihova izjava bila iskrena? Da je to 300 dinara. U redu 300 dinara članarina, a šta je onda 200.000? Znači, jednostavno nije ispravna namera. Kažem, ponovo upozoravam. Ne kažemo nemojte, uradite vi svi koji mislite da biste trebali tako. Ali ako dođe do isplate, nema ko je kod koga upisan. Mi, ako bude to, normalno ćemo uputiti proglas. Nikad na vaša televizija nije bila, niti radio VNK nije bio zatvoren za udruženje. Nikad nismo imali ni jednu prepreku. Pa šta je problem ako to bude tako? Kaže advokat, e sad krećemo. I mi pozovemo i kažemo, kod tog i tog advokata, u to i to vreme, čovjek će da napravi, oni će mu dati punomoć kao kad neko nekog zastupa na sudu i uopšte nije problem ako država ne pristane na zakon. Ako pristane na zakon, pa mi smo završili najveći posao. Onda smo stvarno nešto i na kraju krajeva i da proslavimo, da nismo u zalud radili, jer mi smo debelo radili. Oni koji su me znali u početku, kao što me, kažem, i naša Dijana zna, ja nisam bio sed. Ali godine su radile, više od 20 godina kad smo se mi vratili iz rata. Rastumačili smo, dakle, vaš stav prema srpskim ratnim veteranima iz Beograda. 45 minuta će nam uskoro isteći. Hajde samo još malo se pozabavimo sa saradnjom Udruženja boraca ratova 90-ih u Kikindi sa lokalnom samoupravom. Pa, Udruženje boraca ratova 90 i dan danas ima problem koji je imao i ranije. Jednostavno, mi imamo iz 97. godine neku odluku tadašnjeg opštinskog veća za prostor. Nikad nismo uspeli da stupimo u posjed, jer je preporuka države bila, pošto je opština tužila da bi se oslobodio prostor, preporuka je da se obrate direkciji za imovinu Republike Srbije. Niko to nije ispravljao. I mi i dan danas smo bez prostora. A činjenica je, nikad ne bismo želeli da pričamo šta smo to uradili, mi smo to uradili da bismo pomogli. Ne samo borcima, nego i svima ostalim. I svuda, kad god je bilo moguće pomoći bilo kako, da li materijalno, da li u onim nevoljama kada smo pomagali invalide, da li u izgradnji i japanskoj donaciji. Jer kroz ponosa možemo da kažemo da smo mi udruženje koje je pomoglo da japanska donacija za izgradnju socijalnih stanova za ratne vojne invalide, tako se zvala donacija, nikako drugačije, jer po uredbi tako piše, kako se to kasnije završilo nije važno. Iz ovog našeg grada je bila tadašnji državni sekretar. I od mene je tražila podatke. I ja dan danas imam podatke kada sam na brzinu po celoj Srbiji slao mailove da kažem kolike su potrebe tih stanova. I odavde je to poteklo na nesreću kako se završili, još uvijek ima praznih stanova. I kada su nas pitali... Kako mislim, još uvijek praznih stanova? Još uvijek praznih stanova, zato što... U izgrađenoj zgradi stoje prazni stanovi nekoliko godina. To sad govorite. Stoje prazni stanovi zato što se raspodela stanova nije uradila i nije se sprovela po uredbi. Kako je to moguće? Pa moguće je svašta u državi. Mnoge stvari ni po zakonu pa ne urade, pa na kraju krajeva svedoci smo, evo sad, nedavnih hapšenja i čuda, znači nisu svi po zakonu. Znači uredba je još uvijek važeća dok se ne ukine, dok ne bude drugačije. I šta uredba, na koji način uredba sprečava da se stanovi dodele ljudima? Pa uredba sprečava jer i oni koji su dobili stanove ne žele da stupe u taj posjed jer su solidarni prema kolegama koje nisu dobili. Kada je krenuo projekat, da kažemo Kikinda, mi smo dostavili imena ljudi, ratnih vojnih invalida. Prvo što je zloupotrebljeno jer se u taj pojam
ko daje za porodice poginulih, ko daje donaciju, uvijek se vezuje za osobe sa invaliditetom. Ko daje stanove za paravojne formacije? Niko. Znači, kada je dato, dato je da se država da uradi i verovalo se da će od tih stanova nastaviti da se grade novi stanove. I trebalo je u Kikindi da se napravi, ali ništa ne bude onako kako bi trebalo i kako bi bilo ljudski. Da li japanska ambasada zna da postoji izgrađena zgrada u Kikindi u kojoj su i dalje prazni stanovi? Pa, verovatno, zato što mora, ipak država mora da da izveštaj. Zato što je najstrašnije. Nedavno sam čuo da komisija još uvek funkcioniše, koja je bila odabrana za raspodelu stanova, navodno kaže, ako se ne izreguliše taj neki odnos na nivou države sa Kikindom, jer od Kikinde su tražili mišljenja, ja sam bio u tadašnje stambeno, sada agenciju za... Sad se zove opštinska stambena agencija. Da. Pitali su me, šta ja kažem? Ja kažem, ponovo da se konkuriše za kikinsku zgradu, ne, i selenja automatski oni koji su već unutra, nego svi da dostave dokumentaciju i da se dokumentacija pregleda u Kikindi. A vi mislite da sporno, sporno ono što je dodeljeno već? Sporno, ima spornih stanova. Koliko je tu u toj zgradi stanova? U toj zgradi, ja mislim, ako se ne varam, mislim da je 19 stanova. 19 A useljeno stanova. Od tog broja? Pa, mislim da je sad oko 6 praznih. Čak kaže, ima i selenje da su ljudi sami napustili. Malo je čudno odrađeno, zato što su ljudi potrčali. To je drugačije trebalo da bude i odnos plaćanja i svega od drugog. Sve je to išlo. A kada država naiđe na liniju manjeg otpora, njima je lakše da urade nešto. Nije to trebalo toliko da košta. Neko je trebalo ipak da održava tu zgradu. Sad je, bukvalno po tom nekom ugovoru koji oni potpišu, oni su obavezni da održavaju zgradu. Zgrada je jako loše urađena. Znači, mnogo je nedostatak. Od ulaznih vrata, koje se otvaraju prema napolju da može vetar da ih otkine, pa da ne kažemo dalje. Znači, mnogo je nedostatak. O tom potom, ako bude aktualno, da ćemo pričati o mnogo strašnijim stvari. Pa jeste vi pokušali da razrešite situaciju sa tom zgradom? Pa kažem, ako vaši članovi treba tamo da se usele... Mi smo dali predlog. I čekamo... Kad je to bilo? Pa ima jedno, dve godine. Pa jeste pokušali da ažurirate umeđu vremenu nova vlast i na lokalu i na republici osnovana? Ovako. Možete nekako ubrzati proceduru? Nešto, oni tada nisu bili oni. Predočili smo da je Kikinda investitor. Znači, pravo je Kikinda na zgradu. To je tako bilo definisano. Sećate se, imate vi u snimcima. Snimali smo mi postupak izgradnje, uopšte nije sporno, ali me interesuje što čekate dve godine. Pa, mi smo nemoćni. Mi smo dali svoje mišljenje kao udruženje. Znači, mi smo to dali. I verovatno je neko zaboravio umeđu vremenu da stoje neki stanovi koji izvore prazni. Najskuplji su oni u kojima niko ne živi. Da, i propadaju. Znači, pitam ja u lokalnoj samoupravi s vremena na vreme šta će da se uradi. Čak i resorni ministar me par puta i tako razmenio mišljenje naš IBRE, me pita, Zorane, šta dalje? Pita da li se može neko drugi useliti? Ne može, jer to ipak je Japanac dao za ratne vojne invalide. Znači, ne može, ali ima ratne vojne invalide. A šta ako biste poslali pismo japanskoj vladi, ambasadi? Da li bi japanska ambasada mogla da natera republičko ministarstvo, vladu, pa samim tim i lokalnu samupravu, da razreši situaciju? Sigurno. Svaki donator ima pravo da pita za donacije. Dakle, ja vas pitam, što vi ne pošaljete jedno pismo ambasadoru i kažete mu, znate, molim vas da razrešite status quo, jer je potpuno suludo, tako reći, da mi imamo prazne stanove u zgradi koja je namjenski izgrađena. Ali tada bismo napravili nešto što bi bila daleko veća šteta nekog korista. Šta je šteta? Činjenica da Japanci jako mnogo doniraju u ovu državu. I kada bismo sad rekli, znači da postoji uredba na koju su oni bili saglasni, i da ta uredba nije sprovedena. I kada bismo otvorili tu Pandorinu kutiju, kažem, još uvijek neki put, valjda treba hladnije glave polako, ono korak po korak, biti uporan, pa odraditi do kraja, a da se naša sramota ne vidi, nego da puknemo pa da kažemo, i onda da nam kažu, pa gotove su donacije. I šta ćemo onda? Kad je japanska vlada jedna od najvećih donatora u Srbiji, sad ćemo zbog par stanova, mislim, ja na to nemam pravo, niti bilo ko od boraca u Kikindi nema pravo da kaže, alo gospodo, hvala vama, vi ste dali, ali u Kikindi nije urađeno onako kako ste vi željeli. Verovatno oni imaju saznanja, mislim, ne može da bude da nemaju saznanja. Mnogo je puta bilo u medijima, na mnogo mesta je bilo protesta, bilo je svega, ali... Ali morate steći do instance koja je zadužena u državi onda za to. Da, i insistiramo na tom. Evo sad ćemo probati ponovo. Evo ponovo ćemo da probamo, nova vlast je došla, pa ćemo da, kao što tražimo zakon,
Ako ćemo da probamo i da kažemo, alo, gospodine predsedniče, vi ste ulazili u tu zgradu kada je građena. I kada ste ulazili, vi ste rekli da se to gradi za ratne vojne invalide. U predizbornom onom delu, kada je gospodin Nikolić bio u toj zgradi. Pa napišite mu pismo, ako ništa drugo. A i on je saborac. Pa sad čekamo da vidimo da li će saborac koji je jednako proživeo sve strahovate rata sa nama zajedno, uraditi nešto za nas borce, ili će i on. A ako on to bude uradio, onda ćemo verovati da postoji neka preporuka od nekud, da mi ne budemo upravo. Ali ako mu pošaljete pismo i imate pečat da je primio, znaćete da je neko nadležan da mu to da i stavi na sto. Ako to ne uradite, ne može čovjek da pamti sve one sa kojima se susretao tokom toliko godina kampanje. I donet ćemo, evo, vidite, dobar vaš predlog. Znači, uradit ćemo to i donet ćemo na vašu televiziju sa povratnicom, kada se bude povratnica. Znači, to ćemo da uradimo sada i postavit ćemo mu pitanje. Gospodine predsjedniče, vi znate i vaša izjava je tada bila, jer ste znali kako glasi donacija i svesni ste da donacija nije sprovedena onako kako bi trebalo da bude. Pomozite nam da se to ispravi. Da ne mora Vučić da sprovodi istrage. Nećemo, da. Činjenica da smo mi svedoci isto tako da u našem gradu mnogo toga urađeno. Kako nije trebalo da bude urađeno, ali to niko ne pominje. Moj set nije moj. Vaš set nije vaš. Ili neko bez znanja građana naše, javno preduzeće, poklonio Srbijagas. Pa me zabrinjava kako Vučić, kada je u pitanju njihov, vodeći kadar, ne reaguje. Nije tema, ali uzgred kad ste me pitali da... Dakle, ajde samo da rezimiramo, pozvali ste i rezerviste i veterane da ne plaćaju 500 dinara Srpskom ratnom Udruženju srpskih ratnih veterana iz Beograda, konstatovali ste da niste dobili prostorije, iako imate odluku napismeno, konstatovali ste da treba rešiti useljenje zgrade koja je izgrađena, ali nije postupak završen. Da li su to svi problemi ili postoji još nešto što nismo izlistali za kraj? Pa kažem, najvažniji problem ako mi uspemo ne samo na lokalu. Najvažniji je ako uspemo zakon da dobijemo. Ako? Znači, to nam je najvažnija stvar. Znači, gospoda političari iz Kikinde ih ima koji su u parlamentu. Mi ste na poslanici. Pa da kažemo, poslanici sede tamo, u pokrajinskom parlamentu, i kažem ponovo da ponovim da znaju da je 2/3 ukupnog broja ljudi iz Vojvodine. Da oni imaju i moralnu obavezu prema 2/3 ukupnog broja ljudi koji su angažovani u ratnim dejstvima. Znači, ti ljudi na kraju krajeva su i glasali za nekog od njih. Pa hajde da ovo bude danas i javna prozivka njih, da se sete svih tih ljudi koji su bili glasači. Da kažu, je stvarno, ti ljudi su zaslužili da budu negde u nekom zakonu. Hvala vam na lično gostovanje. Takođe, i vama hvala. Poštovani gledalci, pratili ste nove priče i u njima Zorana Kostića, predsjednik Udruženja boraca ratova 90-ih za teritoriju opštine Kikinda. Ostanite dalje uz VK.